Mislim da je ovakav portal sa ovako postavljenim pitanjem nasušna potreba trenutno medijske scene u Srbiji, ne samo medijske, već i društvene scene. Ja smatram da je pitanje ko je odgovoran ključno pitanje srpskog novinarstva i jedna neka vrsta vododelnice. Od odgovora na ovo pitanje zavisi mnogo što šta u medijima i oni otprilike mogu u ovom trenutku da se podele u dve vrste. Oni koji daju građanima odgovor na ovo pitanje bez ikakve argumentacije, već samo pokazujući prstom na navodno odgovornog, i na one koji zapravo i ne postavljaju pitanje, ne dosežu uopšte do toga da postave pitanje ko je odgovoran. Dakle, nama je u ovom trenutku potrebno da imamo takav portal, takve medije koji će građanima, čitaocima, konzumentima pružiti argumentaciju i dati im mogućnost da oni sami zaključe ko je odgovoran, a ne da im mi namećemo odgovor sugestivnim pisanjem, krivotvorenjem u gorim slučajevima ili falsifikovanjem činjenica.